Pokušaj da se definiše zdravlje započinju sa nastankom ljudskog roda i do sada ono predstavlja složen fenomen koji se može opisati na mnogo načina. Od onoga da je zdravlje stanje dobrog, telesnog, psihičkog i društvenog blagostanja do onog nezaobilaznog, a poznatog svima, u zdravom telu, zdrav duh. A kako bi bilo kada bismo obrnuli stvari i započeli priču o tome da imati zdrav duh znači imati zdravo telo, ili još bolje, biti srećan znači biti zdrav. Sreća nije nešto što se dešava nezavisno od nas samih, nije vrsta dara koji imamo ili nemamo, već je rezultat našeg razmišljanja, načina života koji biramo i svega što sebi pripremimo. Pa ako sve ono podvučemo onim da je svako kovač svoje sreće, nije čudo što je naš sagovornik imenom i prezimenom Radovan Kovač, koji nas je u skladu sa svim prethodno izrečenim prvo pozdravio zdravim osmehom. Zovem se Radovan Kovač, dolazim iz Kule, jednog lepog mesta na severu Srbije. Morao sam, bilo jače od mene, čekaj. Privatnik sam od svoje 22. godine. Vlasnik sam lokalne televizije, lokalne medijske kuće u kojoj spadaju televizija, radio i novine, koje još žive, iako novine dosta izumiru. Uopštena definicija sreće kaže da je u pitanju stanje zasnovano na zadovoljstvu životnom situacijom, koje je u tesnoj vezi sa osjećajem ispunjenosti i uživanja. Ipak, pokušamo li da načinimo neko detaljnije, konkretnije obrazloženje ove pojave, suočit ćemo se sa poteškoćom da je jednoznačno definišemo, jer je, čini se, sreća prilično subjektivan pojam. Radovan je vremenom shvatio šta je ono što ga ispunjava, čime želi da se bavi u životu i šta je zapravo ono što je njemu bitno. Trudeći se i marljivo radeći, ostvario je svoje snove na poslovnom planu i već time sreći olakšao ostanak u njegovom životu. Ja mislim da ne postoji osoba koja nije maštala da bude vlasnik televizije. Ja mislim da ne postoji. Igrom slučaja u Kuli je lokalna medijska kuća bila na prodaju, gde sam ja bio jedini koji je konkurisao za kupovinu. Cena je bila dosta pristupačna, nije predstavljala neki problem za kupovinu i tako sam ušao u taj svet. I moram priznati da sam se zaljubio. Zaljubio sam se u kameru, u produkciju. Ceo svoj prethodni biznis sam okrenuo u tom smeru. Sada imam još jednu, pored toga, produkcijsku kuću sa kojom radim neke svoje emisije, televizijske reklame snimamo, muzičke spotove i tako sve što je vezano za produkciju. Nije lako, ali ima svoje čari. Dok neko mora na posao svaki dan, ja mogu sebi da odradim možda neki slobodan dan kad neko drugi ne može. To su neke privilegije. Ali da je lako, nije. Nekad mora i po ceo dan da se radi. Mislim da je stvar organizacije. S obzirom da sam već dugi niz godina, sada mi to ne predstavlja problem. Ušao sam u neku rutinu. Danas je svet onako malo, ja bih rekao, gladan novca. Moram priznati da sam i ja bio u mladosti. Imao sam neku filozofiju da mi uopšte nije bilo bitno čime ću se baviti, bitan mi je profit koji ću ostvariti. Da bih nakon nekoliko godina shvatio da to uopšte nije tako. I trebalo mi je za to sigurno 10 godina da bih shvatio. Sada mi nije bitan novac koji ću zaraditi. Bitno mi je naravno da imam dovoljno za život kakav živim, za ovakav način života, ali mi je prvenstveno bitno šta je to što ja radim, šta je to što ja stvaram, šta je to što moj posao čini. U današnjem brzom načinu života počeli smo posebno da cenimo slobodno vreme koje možemo da iskoristimo za sebe. Razonoda poboljšava kvalitet našeg života, uklanja posljedice stresa, uravnotežuje životni ritam i osvežava energiju. Pored toga, ona nam može pomoći da dođemo do novih saznanja i veština i tako jača naše kognitivne sposobnosti. Sa druge strane, aktivnosti koje obavljamo sa drugim ljudima osnažuju prijateljstva i porodične veze koji se smatraju ključnim faktorom za srećan život. Zato je Radovanu, sem dobro organizovanog posla, veoma bitno slobodno vreme koje gleda da iskoristi što je moguće bolje. Najčešće je to boravak u prirodi i izazivanje avantura na njemu svojstven način. Slobodno vreme za mene predstavlja vreme kako ću ga iskoristiti, a da nije vezan za posao. Pokušavam da svako svoje slobodno vreme odvojim za neki boravak u prirodi, da sednem u svoj kombi, da sa svojim suprugom, sa svojim psom odemo u neku šumu, na Dunav, na neko jezero.
kanal u Kuli koji prolazi tako. Zaljubljen sam i u neki, da kažem, ekstremni sport, možda je preteška to reč, ali mislim da tako ljudi vode pod to. Zaljubljen sam u snowboard, išao sam da paraglidingom da se vozim, ne znam, rafting, mislim da već nema osobe koja nije išla na rafting, ali svakako i to sjajno iskustvo. Vožnja bicikla niz planinu. Kažu kad odeš u prirodu, odeš da napuniš energiju i onda kad se vratiš, onda si oran za posao, sve ispočetka. Ja bih rekao svaki put kad tako negde odem pa se vratim, ja bih rekao da baš nije tako, da je suprotno. Da mi onda žao što sam se vratio, onda budem tužan. I da želim bukvalno da sve svoje slobodno vreme provedem u prirodi. I onda ako bih mogao nekako posao da organizujem tako da sam stalno u prirodi, onda to ne bi bio posao valjda. To bi onda bilo non stop uživanje. Ljudi me smatraju avanturistom, ali ja ne vidim sebe nekako baš tako. Avantura je za mene kad god možeš da je napraviš pored svog sela, bilo gde da odeš, napravit ćeš sebi avanturu. Zacrtaj sebi neki cilj da prepešačiš od jedne tačke do druge tačke i nešto mora da se desi. Ja sam juče prošetao psa gde smo naleteli na fazana, gde je on jurio fazana i eto avanture. Nedaleko od kuće u njivama izađe fazan ili izađe zec, bilo koja divlja životinja i već će se čovjek osjećati prijatnije. Sve to neki oblik avanture po meni. Ne mora to da bude ništa ekstremno skakanje padobranom ili ne znam. Mislim da nije potreban neki novac da bi ti sebi napravio avanturu. Mislim da čim izađeš u dvorište, u okolinu svog sela, bilo koju šumu, eto avanture. Kao očigledni zaljubljenik u život, radujući se svakodnevnim pojavama koje ga okružuju i smatrajući da se avantura nalazi svugde oko nas, veoma često, pored ovoga, Radovan sebi zadaje i mnogo komplikovanije i ekstremnije zadatke. Pa nešto najekstremnije, pa recimo vožnja helikoptera u Gruziji gdje nas je vozio helikopter na jednu od vrhova Kavkaza i onda smo se odatle mi spuštali snowboardom. Sam spust nije možda toliko bio ekstreman koliko to iščekivanje, vožnja helikopterom gdje nam oni daju neke rančeve, to su ABS rančevi gdje se naduva u slučaju lavine koji će da te spase, da ne pogineš, da te ne zatrpa sneg, onda ti aktiviraš taj ranac gdje se naduva taj balon iza tebe. I kažem, sam spust nije toliko bio strašan koliko ta priprema, koliko ljudi koji su profesionalni, koji te pripremaju za te neke, ne daj Bože, najgore stvari, taj deo je bio dosta onako težak za shvatiti, onako gde je adrenalin u crvenom, što kažu. Zanimljivo je bilo penjanje na Via Ferratu na Kosovu i Metohiji kod Zubinog potoka, kod jezera Gazivode. Prevod sa italijanskog znači čelični put, gde recimo u ćirilično slovo P, armatura u obliku ćiriličnog slova P, zabodena u stene i ti se penješ na neku vertikalu od 300 metara visine. Prolazi se i kroz neku pećinu. Sad je ekipa iz Zubinog potoka to onako dosta još nadogradila tu Via Ferratu. Nadam se da će ovog leta povesti svoju suprugu koja željno iščekuje da ide sa mnom u takvu avanturu. Ako se okrenemo ka nauci, sreća se može objasniti kao rezultat hemijskih procesa u našem organizmu. Često se može čuti za termin hormon sreće, koji se koristi kao slikovit naziv za nekoliko vrsta hormona. Endorfin, serotonin, dopamin i oksitocin. Kao svojevrsnim proizvođačima ovog prijatnog i uvek željenog stanja što nas lako dovodi do zaključka da ćemo verovatno biti srećniji ukoliko uspemo da podstaknemo njihovo oslobađanje. Provođenje vremena u prirodi i na suncu, bavljanje sportskim aktivnostima, druženje sa prijateljima, izazivanje avantura sa svojim psom, istraživanje nepoznatih terena i izlaženje iz zone komfora nalaze se na listi stvari koje izazivaju hormon sreće. A kako su to aktivnosti koje Radovan Kovač bira u slobodno vreme, konstantan osmeh na njegovom licu dok nam prepričava događaje iz života prosto je logična stvar. Ove avanture ne samo da ga čine srećnijim i zdravijim, već ga svojom nepredvidivošću, ponekad i opasnošću, oplemenjuju iskustvom kroz koje postaje kvalitetnija ličnost, istovremeno bogatići ga uspomenama i pričama za ceo život. Pre 3 godine sam sa društvom, nas 6 je išlo na more. Napravili smo neki road trip sa kombijem gde smo kampovali svaki dan na drugom mestu. Išli smo za 8 dana 2200 km.
kako smo se seljakali s jednog mesta na drugo, dogovorili smo se kad stignemo na more, da ćemo tu na jednom mjestu biti 3 dana. Stigli smo u kamp, sve smo mi to na tenane napravili, kamp, stolice, stolovi, šatori, s obzirom da smo računali da ćemo tu boraviti 3 dana. I u toku noći, negdje oko 3-4 ujutru, dolazi gazda kampa i gde ceo kamp rasteruje da se što pre krene iz kampa, da se pobegne zato što požar bukti na brdu iznad kampa i vetar tako duva da bukvalno svu vatru usmerava prema kampu. Mi smo naravno u tom momentu brzo, ja sam u pidžami bio, samo onako seo u kombi, svi smo uleteli i krenuli i mi smo bukvalno bili posljednji koji smo otišli iz kampa. 70 ljudi je ostalo u kampu, njih su izbavljali preko mora, vatra je baš došla do samog kampa, uspeli su da evakuišu sve ljude, a mi smo prolazili kako je put vodio serpentinama tačno do vatre. Plamen je bio 30 metara velik. Kažu da je 30 metara plamen bio, on je goreo na par desetina metara od nas. Varnice su bile tolike da smo mi zatvarali prozore da ne ulete u kombi, bojali smo se da se kombi ne upali i osjetio se takva toplota, to je neopisivo. Moram priznati da smo malo se tu uplašili i nailazimo na deo puta gde od dima ne vidimo uopšte put više, a put je širine gde jedno vozilo može da prođe. U momentu sam ja stao i pitao šta da radim, gde je meni druga rekao, iako ja nemam gde da okrenem, nema mesta, ali sam prosto nisam znao gde ću, kaže mi drugar, samo gas kroz dim. To je za nas trajalo večnost, to nije bila neka dužina puta, možda kroz taj dim, možda nekih 5, 6, 7 metara, ali je za nas trajalo kao kilometar. Kad smo izašli kroz taj dim, nije bilo više opasnosti, vatra je ostala iza nas. Bura je bila tada, taj dan, zato je vetar toliko i gurao plamen prema tom kampu. Nakon 2 dana smo uspeli da dođemo do kontakta gazde gde nam je rekao da možemo da dođemo drugim putem do kampa, da pokupimo svoje stvari i bukvalno kamp nije dodirnula vatra. Sve oko kampa je izgorelo, a kamp nije uopšte izgoreo. Naše stvari su ostale tamo, šatori neki, sve to ostalo čitavo. Nakon tog požara je u vestima izlazilo kako je taj kamp izgoreo. Mi smo znali da nije zato što je od drugara telefon ostao u šatoru. I kako smo ga zvali, telefon je zvonio, naravno istopio bi se da ga je vatra progutala. To jeste situacija koja se prepričava i koja će se prepričavati dok smo živi sigurno. I svaki put kad se nađemo zajedno, neki deo tog letovanja se spomene, pogotovo taj požar. Sigurno da te tako neke stvari promene zato što shvatiš šta je vrednost života. Da nisu to one stvari na koje misliš svakodnevno da su bitne, na neke materijalne stvari, da zgrćeš kakvo bogatstvo ili to je uglavnom ono čemu ljudi teže valjda. I onda kad prođeš tako nešto, onda drugačije vrednuješ stvari. Shvatiš koliko su ljudi u stvari bitni. Vreme koje provodiš sa određenim ljudima. Mislim da je to najbitnije. Još jedna od želja koju je sebi ostvario jeste i njegova kombeza. Kako je i sam veoma specifičan, bilo je za očekivati da ćemo kraj njega vidjeti neobičan prizor. Stari kombi pretvoren u pravo avanturističko vozilo. Palme, šarene zavese, klupa koja može da se pretvori u krevet i prostor u kome može da se boravi i prespava. Prava pokretna kuća. Sve što je potrebno jednom avanturisti da se otisne u nepoznato. Pre nekih 10 godina sam imao jedan kombi, bavio sam se između ostalog i tim da vozim neke ture sa kombijem i uvek sam razmišljao o tome, ali bi ovaj kombi bio dobar da ga prepravim u kampera. Kombi je prodat, nikad od toga ništa nije bilo, ali vremenom kako sam postao malo stariji, onda se opet ta želja javila. I onda sam kupio kombi star tada 30 godina, manje 28 je imao tada, kojeg sam sredio onako po nekoj svojoj želji, naravno sa svojom suprugom, tadašnjom devojkom. Zajedno smo onako neke svoje ideje pretočili u realnost. Ljudi me pitaju, pa kao malo skupi para, dodaj pa kupi neki novi kombi. I ja samo kažem, mogu da skupim para pa da kupim stariji kombi. To je nešto što ima onako dušu. Jednom smo išli na more i dogovorili smo se, hajde da ne koristimo navigaciju, nego da pitamo ljude gde je određeno to mesto koje tražimo. Eto avanture. Zavisi šta će da odrede sebi kao cilj te avanture. Ja mislim da nije bitan novac. Čak sam potpuno ubeđen da nije bitan novac. Kao što sam rekao, avantura može da bude
u selu pored vas. Najbolja avantura, najbolje druženje uvek bude kada je neplanski. Kada odjednom, hajmo tamo na neko jezero, hajmo neki roštilj, hajmo. I tad uvek uglavnom bude najbolji provod. Kreni od toga što ćeš da spakuješ ranac na leđa i gas u šumu. Ljudi prvenstveno to misle, znaš, lako je njemu, on ima novca, on može ovako, onako. Pa zašto? Ovakav kombi košta 500 evra. Sad, naravno, zavisi od apetita, šta želite, da li želite da mu stavljate televizor unutra ili da, ne znam, solarne panele, to sve povećava cenu. Ja to nemam, meni ne treba televizor, dosta mi televizora. Kad se pobegne u prirodu, onda nije čoveku ni do telefona, ni do televizora. Samo vreme koje je provedeno u prirodi, to se ceni. Postoje slike kako je on izgledao pre, kako izgleda sad. Kad smo ga kupili, Burazir išao je sa mnom da ga kupi. Odveo me sa strane, jesi ti siguran da ti želiš ovo da kupiš? To stvarno nije izgledalo ni na šta. I onda kad smo ga mi doterali, kad smo ga utegnuli, ljudi nisu mogli da veruju da je to onaj kombi koji je bio pre toga. Ponosan sam na to koliko ga koristim. Onaj osjećaj kad ja sednem u njega, to je onda to. Nemerljiv je, ne postoji jedinica mere. Prvenstveno može da se boravi u njemu više dana. Kad smo ga tek sredili, 2 dana nakon toga smo ga upalili i supruga i ja smo otišli na letovanje od 10 dana, gde smo svaki dan proveli pod vedrim nebom, to jest u kombiju. Pogotovo leti je divno kad se dođe recimo na neku pučinu ili negde blizu mora, blizu reke, jezera. Bude toplo noću, otvorimo zadnja vrata i bukvalno sve vreme dok spavaš gledaš nebo, gledaš zvezde. Jedno od zanimljivijih buđenja je bilo u okolini Budve, u Crnoj Gori je bilo prvo letovanje. Nisam znao neki kamp gde ima i popeli smo se iznad Svetog Stefana, mesto se zove blizi kuće. Išli smo kombijem dokle god je bilo asfalta. Onda je počeo makadam, skrenuli smo pored puta i bukvalno je Jadransko more bilo kao na dlanu. To je bilo neki sumrak, spremili se mi za spavanje i ujutru čujem neko zvono, onako cink, cink i sve glasnije i glasnije. Šta je više? Ja onako ustajem, budim se, a stado ovaca i koza oko nas. Dolazi pastir, izvinjava se što nas je probudio, rekao, rođače, hvala ti što si me probudio da vidim ovakav prizor, malo onako nesvakidašnji prizor, gde stado ovaca i koza oko nas, a pogled na more. Možda i najlepša noć koju sam proveo u prirodi, to je bila noć na Adi Bojani, gde smo spavali napolju. Nismo ni u kombiju, ni u šatoru, nego samo smo stavili ležaljku i pod vedrim nebom smo spavali. Ada Bojana je zanimljiva zato što, iako je to zabranjeno kampovanje na Adi Bojani, ali ljudi su željni prirode i uvek ima more ljudi koji budu na toj plaži. Noć je tamo nestvarna, zato što nema svetla koji će uništiti taj sjaj zvezda. Zvezda se vide skroz do pučine. Zvezda nikad više nisam video nego tu noć. A bude dosta hladnije. Ja sam u Trenerci spavao i gornji donji deo čak se i pokrio ćebetom na plaži. Nestvarna noć na Adi Bojani. Kada je neko zaljubljen u život i svestan lepote koja ga okružuje, pri tome avanturističkog je duha i spreman na izazove, prirodno je da se priče i prelepi skriveni predeli samo nižu. Radovanov niz ovakvih otkrivenih mesta doveo je do toga da je poželeo da ohrabri i druge da se otisnu od svakodnevne kolotečine i stresnog života, te da uđu u svet avantura koji će ih oplemeniti i učiniti srećnijim, pa samim tim i zdravijim. Ne samo da nam otkriva i prikazuje gde da odemo i šta da vidimo, već nas bodri i uči da je sve to moguće obići bez mnogo planiranja i sredstava, ističući da ljudi koje sreće ili oni sa kojima ide i stvara uspomene zapravo čine srž putovanja. Spoj njegove dve ljubavi, televizije i avanturizma, izrodio je emisiju Izazovi avanturu. Cilj emisije Izazovi avanturu je da pokažemo ljudima da se poistovete sa mnom, da i oni mogu da urade isto to što uradim i ja. Da i oni mogu da odu u prirodu. Pokušat ćemo da obiđemo celu Srbiju gde ćemo svakom pokazati da tu u njegovom komšiluku postoji deo koji je manje istražen, koji bi oni mogli da vide, da, kažem, uhvate svoje dete pod ruku, svog psa pod ruku, društvo i da odu na tako neka mesta. Ljudi kad planiraju putovanje računaju koliko će im trebati za spavanje, koliko će im trebati za obrok. Ne znam zašto se to računa, spavat ćeš i kod kuće, moraš jesti i kod kuće. Uzmi samo šator jedan i u prirodu.
Ono što je bio cilj te emisije i mislim da smo u toj prvoj epizodi to i pokazali, gdje svako ko me kontaktirao, ko je pričao sa mnom na tu temu, poželeo je da ode na Staru planinu. Video je Staru planinu iz nekog drugačijeg ugla. I ja sam je tada video iz drugačijeg ugla. Ja sam bio pre toga na Staroj planini, ali nisam video ta mjesta koje sam tad obišao. Stara planina je takva da može da se snimi 30 takvih epizoda, siguran sam. A sad ćemo pokušati da osvojimo neke druge delove Srbije, da prikažemo kakva je stvari Srbija lepa. Pokušat ćemo u nekim narednim epizodama da pronađemo neke životinje koje ne možemo da vidimo svaki dan, da dođemo na neki vrh, na neki novi vodopad, koji možda nije baš tako lako prići automobilom, nego da mora malo i peške da se prođe kroz neke šiblje, da se provlačimo, pa verujem da ćemo uspeti u tome. Ekipa koja radi sa mnom je sjajna. Svaki put kad odem u neki boravak u prirodi postoji nešto što me iznenadi. Konkretno na Staroj planini to je bio ponor koji smo videli. To me stvarno ostavilo bez daha. Baš neverovatan prizor. I jedan gospodin, ako se ne varam, iz Pirota, on me iznenadio kad mi je rekao da postoji prolaz kroz ponor i da se izađe na drugu stranu brda. Volio bi da sam to znao, verujem da bih pokušao da prođem, ali sad kad znam, nekom drugom prilikom ću otići, a nadam se i snimiti to, da pokažemo ljudima kako izgleda. Ljudi su i možda čak i bitniji nego samo putovanje. Ljudi su ono što upotpune to putovanje. Na Staroj planini je to bio Čikamile, anegdota sa Čikamiletom, imamo knjigu da pišemo. Sada recimo sam bio na Gornjem Podunavlju, tamo ima Dragan Kukić koji je ispričao takve stvari gdje sam ja ostao zapanjen, ali ih je ispričao tek kada smo isključili kameru. A smo naravno mi krišom snimili to, ali neće nam zameriti. Ljudi su ono što upotpune tako jedno putovanje. Kažem, pogotovo ako zacrtate, recimo da ne koristite mape, nego da pitate nekoga, pa pitate seljaka koji tu radi. Najbitnije to je uspomena. Pogotovo kad se sretnete sa tim ljudima sa kojima ste otišli na to putovanje, sa tim prijateljima. To je uspomena za ceo život. Mislim da nema čak dana da mi to ne spomenemo, sve te neke avanture sa tim društvom kojim prođem. Uglavnom je to negde donekle manje više ista ekipa sa kojom idem. Nisam neko ko voli da fotografiše puno. Uvek je, ne znam, uvek fotografišem druge, ne sebe. Ali su fotografije veoma bitna stvar. Ja imam albume sa svih putovanja, sortirane onako u svom računaru i s vremena na vreme tim drugarima pošaljem te neke fotografije kako to izgleda. Pogotovo te neki spontani momenti koji su sjajni kad odete u prirodu. Biti avanturista znači biti spreman za nove stvari, biti spreman na promene koje se dese u čoveku kada se prođe nepoznatim putem, doživi nedoživljeno, kada se vidi nešto drugačije i kada se pomere sopstvene granice. Bilo da se osvoji neki vrh, da se otkrije skriveni prolaz ili da se upozna čovek iz nekog dalekog mesta koji se našao na istom putu kojim idete i vi. Biti avanturista znači biti hrabar da se otisneš iz svakodnevnog i biti još hrabriji kada to drugo postavi pred tebe izazov za koji nije bilo predpremijere. Tada shvatiš koliko zapravo umeš i obmotaš se osjećanjem sreće jer si se pomerio ka boljoj verziji sebe. Biti avanturista znači vratiti se kući sa uspomenama i iskustvom iz kojih crpiš energiju za dalje, a Radovan je pravi primer i dokaz tome da je biti avanturista jedna veoma zdrava stvar. Čovek se iznenadi u tim trenucima koliko u stvari racionalno razmišlja, koliko trezveno razmišlja. Ja neću zaboraviti taj požar, recimo. Nema, to je samo u momentu smo spakovali stvari i krenuli. I recimo, vrhunska stvar, u tom momentu drugar koji je zaboravio telefon u šatoru, poneo je ćebe. Zašto ćebe? Kažu, majka bi me ubila da sam joj ostavio ćebe da izgori. A ostavio telefon koji vredi par stotina evra. Je li to trezveno razmišljanje? I više nego jeste. Čovjek se iznenadi reakcije svoje i posle bude ponosan kako je odreagovao u tim trenucima. Ovako, da nije neka tenzija u nekoj normalnoj situaciji, čovjek će analizirati sitnice, da će otići u krajnost neku. A kada je stani panik, kada je neka bitna situacija, iznenadi se koliko racionalno donosi odluke. Čovjek se sigurno prepusti nekim svojim mislima gdje možda planira budućnost, gdje planira neke stvari. To možda kad ide sam na putovanje. Po meni je
ključno osobe sa kojima provodiš vreme. Okružite se ljudi osobama koje volite. S njima putujte i to su uspomene za ceo život. Dan kad smo kupili kombi, išlo je nas 4, drugar i brat su se vratili odmah automobilom nazad, a supruga i ja rešimo da kombijem takvim kakav je bio u tom stanju, odemo na Goč. I tu ćemo da provedemo jednu noć i sutradan vraćamo se kući. Krenemo mi, koristio sam navigaciju, još jedna greška što nisam pitao ljude, nego sam koristio navigaciju. Navigacija me odvede nekim starim putem da se penjem na Goč. Kroz šumu padne mrak, put katastrofa. Kombi prokuva u sred šume, isprazni se akumulator, znači sve što je moglo da se desi, tu noć se desilo. Uspem ja nekako na tom uskom putu šumskom da okrenem kombi, pošto je bila nizbrdica. I nizbrdo krenem da se spuštam ugašenim kombijem. Posle nekog vremena spuštanja dođemo mi do asfalta, neko selo, malo mestašce i prodavnica jedna. Nemam gde, to je već bilo nekih 11 sati uveče. Leto, rešimo mi da stanemo pred te prodavnice i tu ćemo spavati. Imali sam šator, stavili mi šator pored prodavnice, na beton dole, kombi pored stoji. Legli mi umorni da spavamo i vidimo neki jugo se voza zastaje i gleda nas. Ajde, reko, gleda šta, sigurno ne svakidašnji prizor u selu da pored prodavnice u šatoru spava neko. U pola noći buka nešto trešti pored nas, pored šatora. Ja ne znam šta se dešava, spavam. Stižu momci sa dizalicom u rukama, pitaju šta se dešava. Mi onako malo preplašeni kažemo da nam se pokvario kombi, noćimo tu. Dečko se vraća iz grada, po zanimanju automehaničar, i kaže, ne mrdate, ujutro stižem ja, ustajem rano, doći ću da vam popravim kombi. Dođe dečko ujutro, dođe sa još jednim poznanikom iz sela, stariji jedan gospodin, i srede nam kombi, poprave nam, pomognu nam i do neba sam im zahvalan i dan danas. To su ti neki trenuci koji ostavljaju jak utisak kojih se čovjek rado seća. Radujem se ponovo, bez obzira, svaki put to je kombi koji je star sada 32 godine. Na svakom putovanju mora nešto da otkaže, da crkne. Način na koji se poprave, koji se taj kvar reši, uvek su sjajni. Pogotovo ljudi lepo reaguju kada vide tako neki šareni kombi. Veoma sam srećan što u svoj život uključujem neke drage ljude. U svakom putovanju su oni deo toga, kao što je i ovaj kombi, tako naravno prvenstveno ljudi. I onda to bude onako jedna celina, pozitivna. Ostaje nam da verujemo da je sreća, kao prijatno stanje zadovoljstva, spokoja i ispunjenosti, zaista u nama i da je možemo otkriti, razviti i dostići ličnim razvojem i načinom života, pa makar se u cilju potrage za srećom uputili u neku avanturu. Ko misli da je srećan, on je zaista srećan, rekao je Dučić. A mi ćemo da dodamo, ko je zaista srećan, on je zaista zdrav i obrnuto. Zato se pokrenite i budite srećni i zdravi. Pokreni se, budi zdrav, to može da se zalepi ovako na kombi da stoji. Da ljudi vide. Sjajna rečenica, kratka i jasna, koja sve govori. Pokreni se, budi zdrav. Ako mogu ja, može bilo ko. Ništa strašno, ništa teško. Svako može sebi da nađe neku svoju avanturu.